njih 5 iz jedne mahune. Bilo 5 zrna u jednoj graškovoj mahuni. Sva su bila zelena i mahuna je bila zelena, pa su mislili da je ceo svet zelen. I to je svakako bilo tačno. Zašto da večito čamimo ovde, jadikovali su, a nedelje su prolazile. Zrna graška vremenom požuteše, pa i mahuna požute. Ceo svet je požuteo, rekoše. Zatim osetiše potres, mahunu neko otkide pa dospeše u neki džep u kome je bilo više punih mahuna. Uskoro ćemo u svet, baš bih voleo da znam ko će od nas najdalje doterati, reče najmanje zrno. Krc, puče mahuna i svih 5 zrna izvaljaše se na sunce. Ležala su u dečijoj ruci, mali dečak držao ih je govoreći da su to baš valjana zrna za njegovu pucaljku od zove. I odmah jedno po jedno zrno graška dospe u pucaljku i dečak pucnu njime. Letim u daleki svet, stigni me ako možeš. I zrna nestade. Ja ću, reče drugo zrno, odleteti pravo u sunce. To je prava i vrlo podesna mahuna za mene, pa i njega nestade. Spavaćemo gde god dospemo, rekoše druga 2, ali ćemo se ipak kotrljati napred. I ona se otkotrljaše najpre na zemlju, ali ipak nisu izbegla pucaljku. Dečak ih podiže i stavi u cev. Mi ćemo doterati najdalje. Neka bude što mora biti, reče poslednje zrno i polete kroz vazduh. I pade baš u pukotinu gde je bilo mahovine i meke zemlje. Mahovina se zatvori oko njega i zrno je tu ležalo sakriveno. U maloj sobici u potkrovlju stanovala je jedna sirota žena, a u postelji ležala je njena jedinica kći, nežna i slaba. Celu je godinu ležala u postelji i izgledalo je da ne može ni da živi, ni da umre. Otići će svojoj sestrici, govorila je žena. Imala sam 2 dece, jedno mi umre. Želela sam da mi ostane ova devojčica, ali će izgleda i ona otići za svojom sestricom. Ali bolesna devojčica ne umiraše. Ležala je danima, strpljivo i tiho, dok je majka odlazila da nešto zaradi. Bilo je proleće. Jednog jutra, baš kada se majka spremala da pođe na posao, sunce divno zasja kroz prozorčić. Devojčica pogleda u pravcu prozora. Šta je ono tamo zeleno što proviruje kroz okno? Leluja se na vetru. Majka priđe prozoru, očkrinu ga i reče: Gle, proklijao jedan graščić sa zelenim listićima. Kako li je on dospeo ovamo? Eto, sad imaš bašticu da uživaš u njoj. I mati primače bolesničku postelju bliže prozoru, odakle je devojčica mogla videti proklijali grašak, pa ode na rad. Majko, verujem da ću ozdraviti, reče uveče devojčica. Sunce je danas tako divno sijalo na mene. Graščić divno napreduje. Ja ću ozdraviti i izaći ću na sunce. O, kako bi to bilo divno, reče majka, ali nije verovala da će se to desiti. A zelenu biljčicu, koja je detetu pružala volju za život, podupreše prutićem da je ne slomi vetar. Svakog dana grašak je rastao sve više i više. Evo ga, počinje da cveta, reče mati jednog jutra, pa se sad i u njoj rodi nada da će bolesna devojčica ozdraviti. I zaista posle nedelju dana bolesnica se sama pridiže. Presrećna je sedela na suncu. Prozor je bio otvoren, a pred njim se potpuno rascvetao bledo ružičasti graškov cvet. Devojčica saže glavu
i sasvim lagano poljubi nežne latice. Taj dan joj je bio kao neki praznik. Ova biljčica je nikla i napredovala da bi ti ulila nadu i obradovala te. Dobro moje dete, reče srećna majka i osmehnu se cvetu. A sada da vidimo šta je bilo s drugim zrnima. Najpre ono koje je pošlo u daleki svet, pade u oluk, pa zatim dospe golubu u gušu, pa je tu ležalo kao i ona u kitu. 2 lenja zrna prođoše isto tako. Pojedoše i golubovi, ali i to je bila neka korist. A 4. ono koje je htelo na sunce, pade u oluk i ležalo je tamo danima i nedeljama u ustajaloj vodi, gde je dobro nabubrilo. Divno sam se ugojio, reče to zrno, pući ću od debljine. Verujem da ni jedno zrno graška nije dotle doteralo, niti će doterati. Ja sam najslavniji od 5 iz Mahune. I oluk se saglasi s njim. A mlada devojka stajala je kraj prozora u potkrovlju, sjajnih očiju i rumenih obraza i grlila svojim nežnim rukama graškov cvet. A ja ipak najviše volim svoje zrno graška, reče oluk.